Ovi isto Kako je? uvešten. Evo dobro, ja sam sve opkoljen, evo možda snimite i onamo, onaj vrata. Ali vi imate čizme, a ja pa sam imam, u patike. Pa imam, jeste. Evo, pa i ne, gde se može pređe bez čizme. A kako izlazite? Pa jeste tako, gde ja čizme. A s kola ne mogu da izađem, jer imam nedelju dve, onda je uopće se ne izađem. Kolima ne može izađete? Pa kuda ću izađem? A rodbina? Imate li nekoga? Dolazili vam? Pa imam babu. Babu sam? 80 godine. A u gradu imate li rodbinu? Pa imamo. I kako dolaze? Pa nisu dolazili baš ovo vreme sada. A ono tri puta za dva meseca ni tri puta plavi. I u dvorište? I, pa evo te, pogledaj tako. A? Ać mene ovde. Ne čekaj, nemoj da ne pokisnem. Gde bre, ne. A ovo što te... A ovo tuda što ide voda, evo je šedan kopče. Tebe, evo sam na Zdravo. Ko će ovde komoda? Vidiš ovde da snimaš mi u kuću gde mi ulaziš. Opala! Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Zdravo. Zdravo. Ne, ali i od tuda, odakle to dolazi? Evo dolazim. Dolazi sve ovi koli od tamo. Od ozgo, a? Od ozgo svuda reda. Gledaj, sad će me poplavi skroz. Gledaj ti ovo. Gledaj, ovo je sve pod vodom sada. Evo, evo kuća mi je ovamo pomoćno ovde. Danju, to je snimano, gledaj. Aha. A ovo je moj šivar, gledaj. Sve pod vodom, evo. Vi ste voda, gledaj. To sve pod vodom, vidiš li. Sve, a evo kuća mi je ovamo, a evo pomoćno. Između njega, vidiš? Pa ne, ali zgori li ja da se ne mogu zgraditi. Čekaj, to je koliko vremena ovako? Pa mesec dana ima. Pa nije mesec dana, ali treći put je sa od dva meseca. A sad, evo, gledaj, sad je četiri dana. Niti izlazimo, ovo je puno, evo ima nedelju dana. I tu prolazi pa nad kuće ide, vidiš, eno te, ovo je sve pod vodu tamno. Čekaj, ako ste gladni, žedni? Pa nisam gladan, nisam jedan imam. Ima još od... Brašna. Ima još od i prošle godine. Da, od i prošle godine. Pa da. Ma dobro, ajde se smemo, ali nije za smejanje. Nije za smejanje, slušaj, ovo nije. Ja pet noći nisam spavao, sve branim tu, mislim, ću odbranim. Ajde ovako da vas vide malo. A možda vidiš baš pri kuću gde sam, ajde. Koliko imaš godina? 79 od 1. aprila 80. Da si živ i zdrav, ja sam I baba je 80. Ja sam nešto mlađi od tebe.